Chao, drogaría unos un cuipo y una co la acción la bueno pisco vaca prace para el posúsimo. Dosta više negativnosti na ovom YouTube-u. Vreme je da se okrene nova strana. Svi znaju da prvi je muđe za njega, čuli su svuda. Milion supa tu je došao, ono s puno truda. Njegov čali je uz njega uvek bio tu. Sada lagano prelaze GTA, A i PUB. Balkan alert, taj sve izveštava, najbolje obaveštava o tome šta se dešava, uvek grešava. Najbolje vlogove, nedim daily upload, svaki dan ja čekam dok aj visan sedim. Iz posle nam takođe dolazi i mali baki, fini gotivan, dečko volemo klipove svake, ali nije on jedini nizak, tu je i golden i to hiljade. Prethodno mnogo ekstra, sviđa mi se dosta. Mnogo loš kvalitet kad je 360B, a kvalitet je na mestu na kanalu Miloš HD. Ima lova, ima kantera, Hike X3, najboljeg igrača kantera u Srbiji. Svako dana sve nas više ima, gradimo YouTube, svako dana nešto novo se snima. Ako ima više sabova, pregleda i lajkova, to nebitno je zašto, a važno je da smo balkanska scena najbolja. Našto, animi distrik snimi, toliko gori da sve dimi, ljubičica kada ga vidi, odmah se primi, njega uvek prati. Dobro rima. Konca najbolje skečeve i bureke sabija. Ne zna se ko bolje peva, Ruža ili Marija. Ona voli strano, Ruža narodnjake razbija. Lea, Andrija i sa njima Jana. Ljudi usrećuju skečevima svakog dana. Serbijan Minecraftom podigao scenu. Sada se stvari pod presom nestaju u trenu. Tu je i Dex Rock, on Minecraft je prešao. Sada šta god radi, mnogo je smešno. Kada tražiš profi edit ili nešto jače, za najbolje prankove tu je zakon braće. Denis Davori, The Secret, gotiv nisu meni, u džumbus dominiraju na hrvatskoj sceni. Čoda gazi loli startuje, ribe lagano, lusove reakcije se svima zide lagano. Meće saki skeč do miliona ide lagano, nuga to bebe do 200, lagano. Svako dana sve nas više ima, gradimo YouTube, svako dana nešto novo se snima. Ako ima više sabova, pregleda i lajkova, to ne bi to zašto, važno je da smo balkanska scena najbolja. Jota, Oca, Pristelo, Coke, na kanalu ništa, takođe na terenu, kida i mala Ana, Emla Rašte, lepo šminka i baca kišu para. Najbolje recepcije, baš dobro pora. Kamo bile, uradili su 100% handule i cile. Petra kada peva, uživa duša svaka, dok igrice igra, dominira Kovalska. Čipros, Imperator, FX, su ekipa, sigurno su najbolji kanali gaming tipa. Ako hoćeš da nabaciš kvalitetnu masu, nemaj brige, samo se javi kompleksašu. Baka na brzaka, rime baca svaka muje, jaka dobro je sklapa, ne zna se u čemu je caka. Ocenu on daje za League of Legends, ima znanje, institucija, trenutno najjača je. Svako da, Bakina je institucija. Gradimo YouTube, svako dana nešto novo se snima. Ako ima više sabova, pregleda i lajkova, to ne bitno je zašto, važno je da smo. Moje mišljenje za ovoj pjesmi je onako da je onako predobra, vrh, bolje nego bolje onako ostale pjesme koje je radio, naravno, ću da lupim a like, i to baš veliki like sam lupio. Sviđa mi se pesma. Šta bi sam joj opet sad uradio? Dobro, ništa. Znači on je onako ovo posle pre 9 sati. I 260 pregleda i 67.000 lajkova. Mislim da će ovo
Pesma dostići milion. Tako onako baš dobro. Da, pesma onako pe dobra vrh. Bolje neko ostalih. Nadam se da će biti još ovakih pesama o njega. To je to što se tiče ovih videa. Pasite like, share, komentar, subscribe na kanal i mi se vidimo u sljedećem klipu.